Velikan muzike sa mnom u Grand magazinu Kornelije Kovač. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama. Lepo je ovde kad vodite program, jel da? Pa lepo je. Mislim... Je li vama ugodno? Pa naravno. Pa to je bio bitno. Sam ja tu često. Pa jeste, mi volimo da razgovaramo sa vama. Evo sada komentarišem sa vama. Ne znam da li ste znali da ovu pesmu mnogi na YouTube-u komentarišu i poistovećuju, kažu da je to Bohemska rapsodija Jugoslavije. Pa lepo. Hvala im. To je velika stvar. Ne, jeste. Jaka je i tekst je sjajan i... i aranžman, i kompletno. Kompletno. To je jako dobro, ali mislim, ja imam dosta tih pesama koje diraju baš onako slušalca i muškarca i ženu. Ja sam rekao malo pre žene više, ali ne, nije samo žene. Nije samo žene. Jeste, jeste. Dobro, ja to ne mogu da znam, zato što većinu pesama koje sam čula, to je sve pesme, mogu samo reći sve pesme koje ste vi radili, ja mislim da nema ravnodušnog čoveka. Koji god da je žanr, da li je to serija, da li je to pozorište, to je nešto što je neverovatno. Zanima me, šta je za vas muzika? Muzika? To je ono što me drži u životu. Ozbiljno. Mislim... bez toga ne znam da li bi mogao. Mislim, kad bi me neko zatvorio, šalim se naravno u zatvor, ja bi umro od muke, zato što ne mogu da radim. Jer ja i sad, u ovoj situaciji koja je sad, ja svakodnevno komponujem. Ali ne komponujem toliko na tekstove koliko instrumentalnu muziku. Jer sam to manje radio, a onda sam našao u jednoj prostoriji u stanu toliko snimljenih tih instrumentalnih tema koje nisam ni znao, moja supruga tamo sklonila u jednu prostoriju. Dobro. I onda sam shvatio, pa zašto ne radim i instrumentalnu muziku? Ne mora svuda da bude tekst. Ima ljudi koji i na instrumentalnu muziku, pa mislim čak i naravno i oni koji vole i klasičnu muziku, za njih je instrumentalna muzika isto tako dobra kao i ona koja ima tekst. Ne mora da bude samo ovako ili onako. Sa tekstom ili... Da. Ako je tekst, onda brže prodire, naravno. Ovo je teži put, ali ispričajte nam kako ste stvarali muziku za neke filmove i serije. Tu imate sjajne nagrade. Ali da li ste vi imali ispred sebe te neke scene? Pa na osnovu scena, scenarija... Pa mislim, u tim svim filmovima koje sam radio... dobio sam sliku i kad je film već bio završan što se tog dela snimatoljskog, ajde da tako kažem. Onda sam dobio sve to i naravno i scenariju gde su bili tekstovi oni koji su govorili, glumci i tako dalje. Tako da sam bio vezan za to. Da ti tekstovi i ono što se događalo u slici jednostavno mi je davalo inspiraciju. I nisam nikada imao problema sa tim. Da recimo gledam neku scenu i kao, jao, šta ću sad ovde? Uvek ste imali inspiraciju? Jeste. Ozbiljno vam kažem. Ne volim da to ispadne kao hvalisanje. Nije hvalisanje, nego tako doživljavam se. Jer ja, da nema toga, ja bi odmah na početku vratio ovome režiseru filma da kažem, slušaj, ne mogu ovo da radim. Bilo je i takvi slučaj, ali ne, zato što mi nije odgovaralo. Jednostavno nije me poteglo da uđem dobro u scenu, da doživim to što se događa, ono što te dira, što te muzički inspiriše. Znači, čak i muzički. Ne mora da... Ali vi ste uradili toliko muzike oslanjajući se na poeziju, pa tu je i Zmaj, tu je i Đure Jakšić, tu su i mnogi, mnogi drugi. Zbog čega ste se odlučili za to? Je li tada nije bilo nekih tekstova koji su vas inspirisali da napravite muziku ili to je baš vaša želja bila? Šta, da? Da napravite muziku za, recimo, pesmo moja
jel tako, za neke pesnika, od pesnika neke poezije, a vi ste napravili maestralno da to zvuči. Da, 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 pa ne, mislim, naravno, ja isto poštujem, ne samo da poštujem, nego što sam vrlo zadovoljan kad naletim na takve tekstove koji me onako vežu i kao čitam dva, tri puta, pet puta i kažem to. Tako sam ovaj, ne znam koji tekst, jedan koji mi je ovaj neko ponudio. Da? I ja sam ovaj dobio dva, tri teksta od jednog ovaj novinara koji se bavi pisanjem tekstova. I ovaj, dobio sam to i dobio sam 3-4 pesme napisane. Mm-hmm. I kod kuće sam došao i počeo da čitam. I jedan, pa pročitam drugi, pa pročitam treći. Evo ga, četvrti. O! Aha! Da, mislim, zato što tačno to, kad čitam, onda ja ne čitam glasno nikad, ja čitam... U sebi? Sve je tu. Tekst koji radi da me uzme, tako kažem, da me povuče i da shvatim da ću to moći sigurno da napravim dobro. Ali ne da će, nikad nisam razmišljao, ne, ja pravim hit. Ma kakvi? Ne pravim hit. Čak i onda kad sam pravio Trla baba lan, pa to je hit. Samo zato što su i u tekstu bilo je ono i babe, ne, deda, sin, svi u porodici su spomenuti kao sad će ovo, sad će oni, sad će svi i svi to u stvari i vole. Jer ja sam gledao na koncertu ovo što smo radili imali smo koncert pred novu godinu. U Narodnom pozorištu? Kao korni grupa. Je li to sad bilo skoro, jel? Da, da. U Narodnom pozorištu je to nešto bilo? Ne, nije. Ne, u ovaj drugi. Nema veze. Dobro, ne mogu da se setim. Ma do ova velika sala, brate, tamo gde se održavaju inače koncerte. To je da Čolić imao. Sala Centar, Dom sindikata. Da, ne, ovo što je Čolić, gde je imao Čolić ovi? Imao na Marakani, Ušće, Beogradska arena. Da. Tu. Dobro. A sad da vas pitam jednu stvar, Kornelije. Ispričajte nam situaciju sa Lepom Brenom. Vi ste radili ne samo za pop i rock muzičare, niste stvarali samo taj zvuk. Već imali ste i tih trenutaka da ste malo i koketirali sa zvukom. Pa Cile Sitnije, ajde samo ćemo nju da pomenemo, naišla je na neke osude. Šta sad Kornelije Kovač pa, sa Brenom? Zato su i ne malo opleli neki mnogo pametni. Kao za Evropu, a šaljem im kao nešto su spomenuli kao Čevapčiće šalje Kornelije u Evropu, što nema veze. Kako je Evropa? Pa smo odlično. Taj tekst je ova, kako se zove? Marina radila. Odlično uradila to što je, za šta je bilo namenjeno. I za ljude koji to tako slušaju muziku. I bila je zgodna. Zgodan jedan tekst, ovakav, onakav, malo o ženama, malo o muškarcima. I mislim, sve je tu bilo upetljano. Ali je i to, nažalost, nismo pobedili na takmičenju za da ide na Euroviziju. Nego otišao onaj, ne znam kako se zove, onaj crnogorski pevač, čini mi se. Ma ne, to je bilo davno, nisi tad bila Kornelija i rođena, da vam kažem. Ali fenomenalna. Ili ovako nekako. Fenomenalna pesma. Na koju kompoziciju ste najponosniji? Jel možete to uopšte da odgovorite? Koju slušate? To mi je najteže, mislim. Znate, kad mi kažu ovo, a šta najviše volite od onog što ste radili? Pa volim sve. Šalim se. Ne volim sve, nego negde sam prezadovoljan, negde sam zadovoljan, a negde nisam uopšte. Što sam uradio tako. Ali čak i to prođe, mislim. I onda tako doživite to da prođe i nešto što se meni ne dopadne, a publici se dopadne. Pa dobro, super. Snimio se film o indeksima.
trebalo je da se prikaže na festivalu u Sarajevu. Nisam sigurna gde se prikazao. Jesu li vas zvali? Ne, sad, kad je to bilo gotovo, ovaj moj drug iz Indeksa, ovaj Ismet, ovaj Nuno, tako ga zovemo, ovaj, on je rekao da će to biti, ali nisu me pozvali na... Pa zbog COVID-a je sve to pomereno, da, verovatno za emitovanje tog prvi put. Ali sad sam se čuo s njim i poslaće mi to, naravno. Kako doživljavate taj period i Indekse generalno? Koliko su oni doprineli da sve muzika bude? Znate šta, ovaj, kakva jest? Zato sam mi ponao ovaj papirić malo da ovaj, Indeksi ovaj, specijalno... Ovaj, mi smo išli na turneju u Rusiju, Indeksi. Međutim, nismo samo mi bili na koncertima, nego smo kao Indeksi svirali naš repertoar, a osim našeg repertoara bili su i mnogi pevači jugoslovenski, ozbiljni pevači, mislim nisu klasični, ali to su bili pevači koji su jako imali uspeha mnogo. Dobro. Kod publike. A za Indeksa sam realno, istinski napisao samo dve kompozicije. Boj na Mišaru, to i ne znam, niste čuli da je bilo kod Indeksa. Nisam to čula kod Indeksa. Da, a druga je Ako jednom budeš sama. Jeste, to da. Samo dve sam napisao za njih. Ali, ono što sam u stvari hteo da kažem, Indeksi su meni jako bili važni. Ja sam se pridružio njima 66. godine, čini mi se, jeste tako. Ovaj, i ušao u grupu i onda smo išli i u Rusiju i tako dalje, zato što su oni bili veoma zadovoljni, jer sam im nešto pomogao na nekoj probi. Oni tamo gde su probali, inače, došao sam na tu probu slučajno, jer smo se poznavali u Sarajevu, ja sam onda studirao u Sarajevu i tako dalje. I nešto su probali i hteli su da naprave neki prelaz kao kod Beatlesa. Dobro. I to čak meni rekao taj moj drugar Nuno. Kaže, međutim, probali, jer nikako dole. Ja kažem, dole, iz publike sam, nije bilo publike, nego u sali sam bio. Rekao, slušaj, probajte ovo. Tercu pa kvartu. Mislim, ono, tarani, tarada. I tako dalje. Dao sam im neke ideje. Oni su to probali i kao, odlično, kaže, može, može. I ja kažem, dobro, izvinjam se, idem da šetam. Da? No, nemoj, čekaj da vidimo, možda još nešto da nam ponudiš. Jest. I onda sam još nešto pomogao. I hoću da kažem, sa Indeksima, zašto to cenim? Naučio sam novi odnos u zajedničkoj grupi. One što sam ja do tada imao i posle su uvek bile zavisile od onog koji je najbolji u celoj grupi. I onda on nudi aranžmane, kako će aranžmani da budu, kako će da vodi celu stvar. Ali sa Indeksima je bilo drugčije. Nije bio jedan. Ja sam u tim ovim grupama sa kojima sam ja posle radio, uvek sam ja dirigirao sve, u smislu ne stvarno dirigovanje, nego da dajte da ovako radimo, daj gitara nek svira to, neka ovaj svira to i tako dalje. I međutim, kod Indeksa nije moglo tako. Onda se umešao basista, kaže, ne, ja mislim da bi trebalo ovako. I rekao, čekaj, polako, brate, od moja pesma, brate, bar toliko mi pusti da ne. Međutim, pustio sam, zato što sam shvatio da su, kad smo svi odlučivali kako će da zvuči pesma, odlično zvučalo. Znači, to je zajednički... Zajednički timski rad je upravo, sve to uradio. Upravo, i zato sam ispomenuo to što tu i tamo to spomenem, kako je važno da grupa zajedno stvara, ali mora da ima znanja. Kornelije, koliko ima znanja sada u muzici od ove mlađe populacije, jel stignete, jel želite, jel slušate uopšte nešto što se novo snima?
Pa ne, ako nešto na televiziji primetim, pa primetim da mi se sviđa, to jest sviđa mi se. Onda razmislim ko je to radio, pa... Jel možete da navedete nekoga od pevača ili pevačice ko vam onako je možda interesantan? Pa ne, ima sigurno nešto, ali sad ovako iz petnog života... Da, živa, ne možete se setiti. Pa mislim, ima, kažem. Ima i dobrih radova, koji, ali ima i osrednjih, mislim, koje... Nije dovoljno samo da bude moderno, znači, nego mora da ima nešto jako u tome što je stvoreno. Jako da deluje na slušaoca od glave do peta, od pete i da deluje onako da dira ljude. Mislim, onda sam sretan i mogu da kažem i to je odličan aranžman. I da tek kasnije vidim, doznam da su u stvari radili zajedno. Ovo što sam ja pričao, kako smo u indeksima radili. I znači, vi samo za kraj ovog razgovora i samo to da vas pitam koju melodiju onda svirate ovih dana? Je li je znamo ili je ne znamo? Ili ćemo je tek čuti? Sad biseri spremam jednu kompoziciju opet. Ja sam i poslednje ove dve sam... njoj dao, poklonio u stvari. Kad smo se našli prvi put, pre dve godine, ne znam tako koliko. Tako da na tome trenutno ona radite. Ona me zvala i kaže, dobro, kad ćeš da mi neku pesmu... A ja sam pre toga već poslao jednu kasetu. Međutim, ona nije znala da uključi tu kasetu kako treba i kaže... Ja kažem, na toj pesmi se na toj kaseti se nalaze i pesme koje sam ti poslao. Ja, pa kako? Možda mi pošalješ nekog da mi poveže te neke kablove. Prekrasno. I ja stvarno uradim, pošaljem tamo i onda smo tako onu prvu pesmu napravili smo i spot. Prva sa njom kad smo izdali. Zlatni dan, je li to bilo, ne? Da. Ne, to je druga. To je druga. A druga je veliki hit. Od kad se pojavila, da, vrti se već ne znam koliko godina. Ali znate šta je još veliki hit? Nažalost, moramo da završavamo ovaj razgovor. Pesma Ti si mi u krvi koju ćemo čuti sada. Samo jedna od onih gde je maestralni Kornelije Kovač se osjeti u tim notama. Pa dobro, jeste. Mislim, to je jednostavno. Ne može čovjek da objasni kako je to. Zašto je baš tako izletelo, zašto nije bilo osrednje, zašto ovo, zašto ono. Ali ja jednostavno imam nešto u sebi, neki njuh, nešto... Dakle. Da li je to parfem neki jak? Da, muzika. Pa muzika koja dira i tako sam uspeo da često napravim te velike hitove. A nikad nisam na početku znao. Da sam, ja sam napravio hit. To nisam nikada rekao. Da, niste ni mislili o tome. Hvala vam najljepše, Kornelije. Hvala najljepše. Uživite. Tu smo.